ali... U Nivi raste su sve. Sad sam je vidio. Od nog što liči na hitnu. Kalvacija. A ovo, to je sigurno, to je ovo isto. To je ona puhara, bre. Da, rade. U tu formu, može. Ti liči na puhara. Dalje vidimo, ali ne može dirati. Jeste. Ovo je da. Leukopaxilus. Bravo. I Deuni smo imali. Idemo Pepana. Čekao da je stvari slušno već. Evo ga Traganis. A ovaj Liofilum, ovo sam Liofilum na naš. Koji je to Liofilum? Ne znam, nisu napisani koji je. Napisali koji je. Protinarista ima dosta. Ostao ne je definisan. Danas se ga ima, kao korpi ga ima, kod mene. I dolaziš na ono što se zovu kostanjekica, što ima tvrdu korist. Da, hrskavica. Da. Ima i hrskavica, ima i kostanjevčica. Da, Ima i ova... A ovaj... To je pobegao Kortinarius. Ima cela gutata. Slušaj, kao maču da vidiš. Kvercina. Slušaj, ja sam ovu našao Volkovat. Čekaj, ali stavio ovako da vide ljudi nazad. Volkovat. To li je taj naš fotograf? Urinas se. Mihajlo Berček. Jaaa! Gospodin sam Ljubiša, glavni kuvar. Drago mi. Sad danas ne kuvam. Danas je na poštenju. Na poštenju. Može da slikaš. Daj da nađem neku drugu košurku sad.